Pokazat ću vam nešto što je bez hormona, što je pitanje načina života, životnog optimizma. Možda to nije nešto tako jako napredno, ali je efikasno. Vidjet ćete žene preko 60 godina sa kojima radi Temira Pokorni. Jeste čuli za nju? Ne, nažalost. Pogledajte i uživajte. Savršeno. Pa moje su balerine, inače nisu, one su radile na sve moguće u životu, samo nisu igrale. Ali one su sada ponašaju apsolutno kao igračice. Potpuno imaju tu disciplinu tela, što je meni strašno drago. I one, može biti padati sneg, kiša padati, ne znam kakva, one će uvijek doći da vežbaju. 1, 2... Imam 60 godina i stomatolog sam i otkako vežbam kod Temire, moji radni dani su mnogo lakši. Čini mi se možda malo i više od fizičke kondicije, optimizam koji zrači u ovoj sali, unosi vedrinu čak i ovako tmuran dan. Sad tek otkrivam lepotu tog pokreta. Sad je naravno prekasno. Uvek sam bila vrlo trapava u mladosti. Fiskulturu nisam volela, imala sam uvek slabu ocenu, pa su mi poklanjali zbog uspeha, ali zato sada se osjećam predivno. 65 imam, jer rolere vozim i skijam i bicikl, tako da jednostavno to mi je relaksacija posle penzije. Bila zaista provela ceo svoj vek u Narodnom pozorištu, sem 2 godine kad sam bila u Nemačkoj u angažmanu. Soliška sam bila, da, ja sam bila soliška Narodnog pozorišta, normalno, da. Tata je poginuo jako mlad, bio je avijatičar, vazduhoplovni kapetan u Kraljevini Jugoslaviji i poginuo je 39. godine. Nisam sigurna da bi on bio baš zadovoljan ovim izborom. Uvek kažu i brat i muž da nije bilo mene, da oni ne bi bili tako dobri igrači. Ovo je moj brat, Vladimir Pokorni. Moja desna ruka i moja inspiracija što se tiče ovog posla koji radimo zajedno. A radili smo mnogo stvari zajedno od detinjstva. Ja gazim 77. 35 godina sam igrao balet, a dan danas dižem tegove i to već punih 50 godina. Obožavam bicikl da vozim, pešačenje volim i uopšte jedan sportski život, ne pijem, ne pušim. Optimista sam po prirodi. Ja imam godina, sada ću juna meseca 4. imati 80. Prema tome, kao što vidite, i u 80 godina se može biti mlad na neki način. Moja tetka je Branka Veselinović, znate, ona je poznata po tome koliko je dugotrajna i dugovečna. I ona ne razmišlja, to je samo valjda, su to geni neki. Ona je sestra moje mame. Ja sam jednostavno, ne razmišljam o godinama. Kažem, ju, gospode Bože, ja imam toliko godina. Ne, ne verujem. Ja sam negde davno pročitao jednu divnu misao da kaže starog čoveka ne treba gledati sa visine, treba mu se diviti, jer šta je on sve preturio preko glave. Ja verovatno kad bi se rodila još jedan puta, ja bi isto tako, potpuno bi isto sve radila kao što sam radila do sada. Isto bi ovako voljela igru. Godina se ne stidimo, iako nas dvoje ukupno imamo oko jedno 250 godina.